Jeste vidjeli koliko se Anja Bla iskenjala? Meni su iskakali isečci na TikToku. Riba priča, ona nije mogla da se bavi njenim poslom zbog mene, jer je bila sa pogrešnom osobom. Tebra, riba me pregrmela, alo. Ona mene izvređala 200, tebra, ja bio najbolji lik na svetu. I ste vidjeli ono, brate? Mani se Anje prošla priča. Nije sporno, tebra, slažem se ja da je Anja prošla priča, jer smo je pominjali, nismo, tebra, ništa bitno se nije dešavalo, ali ona je izbacila video gde priča da sam ja bre manijak bio, brate, da sam ja nju, da sam ja njoj branio da se ona bavi poslom, da ona zbog mene je zapostavila svoj posao. Kako bre riba kaže, alo, kako bre Anja Bla može kaže da je ona nije mogla da se bavi poslom zbog mene kad ona bez mene ne bi imala posao koji sad ima. Tebra, jel može neko to da mi objasni, buraz? Ali šta je to? Čemu sad ta potreba da priča o tome i da žela? Jel sam ja pričao, jel sam završio onu priču što je bilo sa porukama? Ili ja mogu nastaviti dalje? Neću, tebra, da pustim nikoga da priča za mene da sam ja neki lažo, manijak, prevaran. Buraz, ona je bila sa mnom u vezi, ne može da priča o meni laži i gluposti, ne može. Ja sam odlučio da ne snimim ono šta je ona radila toko veze, šta je ona loše radila, šta je dovelo do našeg raskida da bih sačuvao našu vezu, a ona dođe izbaci video gde je priča kako je ona nije bila s pravom osobom i zato je ona toliko loše prošla, zato ona nije mogla da radi posao, ja sam nju demoralisao. Ljudi, ja sam osoba koja kada je sa devojkom podržava je 3 miliona %. Šta god, ja sam rekao Anji, šta god ti da poželiš da radiš, ja ću tebe podržavati. Pa evo, gledajte, brate, riba kači slike, guzicu i svega toga i moja nova devojka isto to radi. I meni je to potpuno cool, sve to podržavam, ajmo. Šta možemo da uradimo da to bude još bolje? Ajmo da, šta želiš da radiš kao posao, jel hoćeš da praviš ovo, jel hoćeš da praviš programe za treninge, jel hoćeš ovo, jel hoćeš, sve ću ti pomognem, sve ću te podržim. I ja ispadam tebra grbav, buraz i debil. Ne razumem. Ali baš glupo s jedne strane, iskreno to nisam očekivao. Prvo što nisam očekivao poruke, ali ajde, ljubomorna bivša, ne može da prežali, razumeš, sve to okej. A sad ovo, čemu ovo, buraz? Čemu sad ovo slamanje? Možemo nju da sačuvamo za nekada kasnije, da sada gledamo Elu i Adrija, pa onda ćemo Anju nekada, a? U prvom videu nakon raskida kaže kako se je tretirao kao princezu i onda sad manijak bio u vezi. Tebra, ja ne razumem, bukvalno je, nije rekla da se joj ti smetao, nego zbog tvoje vrste kontenta nisu hteli. Ali sad ću da vam kažem, kako zbog, da, zbog moje veze sponzori nisu hteli da rade sa mnom. A znate, sad ću da vam odam jednu tajnu. Gledat ćemo video, moramo da pogledamo video, da prokomentarišemo, da Stankila isklipuje sve, da pregrmi TikTok. To moramo da odgledamo svi zajedno. I čak ću i TikTok vratno snimiti da odgovorim na sve to što je ona pričala u klipu, jer je 90% toga glupost. Mislim, ne znam da li je 90% toga glupost, jer nisam gledao klip, već sam odgledao, samo su iskočili neki isrčci na TikToku, a hteo sam klip sa vama da gledam, neću gledam pre live. Ali da, šta ste, da, nju nisu sponzori hteli da angažuju zbog njene veze. A nju su hteli sponzori da angažuju za 50, 100, 150 evra. Ja sam rekao, nemoj da prihvataš sve ponude, da radiš kao svaka jeftina influencerka za džabe, tako ćeš se postaviti na tržištu, bit ćeš jeftinjara, niko te neće platiti više kasnije. Znači sad ako se postaviš tako jadno i bedno da moliš za svaki dinar, niko neće teti. A onda posle kad su krenuli da je angažuju sponzori, kad su krenuli da je plaćaju po 1000, 1500 evra, 2000 evra za post, za reel, za saradnje, onda je bilo okej. Onda su hteli da je angažuju mimo njene veze. Ne razumem, Borez, kakva su to glupost. Mislim, jeste, zbog veze sa mnom ljudi nisu nju angažovali. A riba dobila karijeru zbog veze sa mnom
I sve što, i svaki sponsor koji je ikada iscimao je zbog veze sa mnom. Kako onda zbog veze sa mnom ona nije mogla da ima posao, ljudi? Ja ništa ne kontam. Nerealno, meni ništa to nije jasno, ali zajedno ćemo gledati video pa ćemo pričati. Šta misliš što Čoda ispao ko Luks? Kako misliš Čoda ispao ko Luks? Ko bi nju znao da nije tebe? Pa bukvalno ono niko, buraz. Da se ne lažemo. Ono što sam ja pričao, ona imala kao pratioce pre veze sa mnom. Pa znate zašto je imala pratioce pre veze sa mnom? Jer sam je ja kačio na story dok nismo bili zajedno. Kao vidi ova slatka ovo, pa je tagujem, pa malo znaš, pa našajim se je okačim, pa ono izgrmi slika njena, pa je ljudi buraz, koja se to bre priča, uga buga bre, ajde pričamo realno. Znaš. Hajte, molim vas, bre. Pa vi znate ko je baka prase. Ljudi bre zaboravili ko je tata. Ljudi bre zaboravili ko je tata. Pa čekaj bre, kako bre? Zato što ljudi mene ne vole, zaboravljaju ko je tata. Ko je sve napravio, brate? Ko je početak svega? Ko je, buraz, tata? Tačka, buraz. Nema šta više tu da se priča. Hajde, humble guy. Brate, ne mogu da budem humble kada nemam razloga da budem humble. Brate, ja sam sve napravio sa svoje dve ruke, buraz. I mene su prozivali svi za stvari koje nisam ni uradio, razumeš? Nemam je razloga da budem skroman. Ja pričam istinu. Ne može da bude hvalisanje ako je istina. Ovo što ja pričam je istina, činjenice. I ja uvek kažem, ja sam sve sam napravio, uz vašu pomoć. I zato se i vama zahvaljujem i zato toliko poklanjam i zato toliko vraćam. Ali da kažem da nisam tata, slagao bih te, bra. Jer zašto neki drugi youtuber nije dostigao popularnost koju ja imam? Zašto? Tači koju sam imao, jer sam sada realno propao. A zašto te, bra? Svi su imali isto vremena kao ja. Svi su imali iste mogućnosti kao ja. Meni je tata bio sveštenik, meni tata nije dao pare, meni niko nije pomogao, buraz, ja sam sve sam. Što nisu drugi youtuberi kao ja. A kontaž. Jebi ga. Zato što drugi nisu tata, razumeš? Moram malo smanjim klimu, tebra, smrzle mi se nogice. Op. Ona je ovo htjela da je opet komentarišeš pa da one ribe opet navale i da ismevaju tvoju vezu. Ja ne znam što ti dopuštaš sebi da reaguješ na nju, jer ti toliko mozga nemaš. A Anđela, slušaj šta je fora. Ja nisam reagovao na onaj prošli video koji je objavila gdje je pominjala neke kao ljude koji su joj ogrešili od nju, bla bla. Ali nije ošte to poenta. Poenta je da ona laže o meni. Ona je bila sa mnom u vezi i laže o tome kakav sam ja u vezi da bi ispalo da sam ja takav sada prema svojoj novoj devojci. Znači, ona bukvalno... Iscedio sam mozak! Jebote! Znaš, ne želim da... Mene boli kurac da li će one njene botine mene da prozivaju i to. Mene za to ne zanima. Nego ne želim da slučajno neko od ljudi koji mene voli i koji me podržava da pomisli da sam ja neko ko nisam. Tebra, ja nisam u vezi osoba koja guši, koja davi. Ja sam najslobodoumnija osoba u vezi. Sve dopuštam, sve podržavam, sve omogućavam svojoj devojci. Zato što ja kad sam u vezi, ja ne gledam vezu kao da sam sa devojkom, nego kao da sam sa ženom, zato što ja tu devojku hoću da ženim sutra i zato sam s njom u vezi. Nisam ja u vezi s njom zato što ja hoću nju da jebem, zato što meni treba seks, jer seks ne mogu da nađem, zato što je ona dobra pička ili šta, ne buraz, nego zato što je u ovom svetu, i vi ćete se složiti sad, šta ne daviš, pišeš ljubavna pisma. Eto, dobro. Ali da, ali vi možete se složiti svi sa mnom, brate. Danas, u današnjem vremenu,
je mnogo teško naći pravu osobu. Zaista je mnogo teško. Meni je preteško, Buraz, zato što sam ja ono tata, razumiješ, sam baka pras. Ali i vama koji ste ljudi koji nisu javne ličnosti, i vama je sigurno teško da nađete pravu devojku, zar ne? To kenjanje je sada in, a ona je devojka u trendu. Ma ko je bre u trendu, bre, imao 80.000 pregleda za 3 dana, Buraz, propala, bre, niko nije be 2%. Nego, na šta je fora? Fora je što je mnogo teško naći pravu osobu. I ona prava osoba šta ti pruža? Pruža ti ljubav, pruža ti podršku, pruža ti mir, pruža ti utehu koju ne možeš da nađeš nigdje drugdje. Sem kod svoje prave osobe, zar ne? Realno, ti seks možda nađeš bilo gde. Ljudi, seks je toliko danas dostupan da je sprdnja. Ti ne moraš ni kurvu da platiš, naći ćeš nešto da jebeš, te bar dalo u klubu, dalo ovo. Mnogo je dostupan seks, seks nije problem. Nije problem ni naći osobu s kojom pričaš, možda pričaš sa psihologom, možeš naći ono sa drugarima, šta god. Ali, brate, osobu koja će iskreno te podržava, da te bodri, da te voli i da ti pruža tu utehu i taj mir, to ne možeš da nađeš sem ako ne nađeš pravu osobu. I stvarno je teška stvar to naći. Znaš, i zato ja gledam, ja ne gledam, Buraz, svoju devojku kao, trenutno sam s njom, pa možda sutra neću biti. Buraz, ja idem all in, znači moramo da ostanemo do kraja zajedno. Ako ne ostanemo do kraja zajedno, Bože moj, dešava se, idemo dalje. Kapiraš? Ali dok si u vezi, ne možeš da razmišljaš, a šta ako se ovo desi, a šta ako raskinemo zbog ovoga, a šta ako... Buraz, ne. Mentalitet je, idemo do kraja zajedno i to je to. Ne postoji ništa drugo, ništa drugo ne može bude bitno. Što ne dovedeš Milanu na live, imao bi 50% više gledalaca? Neću te, bro, polako. Ne bi se probila, bar ja mislim da tebe nije bilo, naravno se ne bi probila. Pa da ja nisam nju, kako zove, izreklamirao, da ona nije bila moja devojka i to, ona bi bila kao svaka druga, polupoznata influencerka, kapiraš, ništa se ne bi razlikovala ni od koga, možda čak i nemam pojma, ali kako bi se bre probila, šta bi ona bila da nije bilo mene, da se ne lažemo, bre, ajde.